Nemam šta da pitam, samo da kažem da je mali kraljina. Ljubite, brat. Dobar dan, fanovi, brato. Ćao ljudi, ja sam Sava Stojanović u seriji Klan tumačim lik malog Mišića i došao sam da odgovaram na vaše komentare i pitanja. Gde je nabavio onaj roze šuškavac? U, to je super bilo. To je Tanja, kostimograf, mi je prvo predložila, a onda kad je došao taj dan snimanja, onda je rekla ipak ne, previše je ono... Baš je too much, ali sam je baš smarao da ostane taj roze šuškavac i posle ono delo sa svadbe, tako nekako moj lik ima taj neko specifičan stil. Evo ovako kaže, Paša Medak, imaš cigaru? Imam, Paša. Ovo, to je inače bila moja fora, to nije bilo u scenariju i meni se sviđa. Može neka anegdota sa snimanja? Pa ima, padao sam ja dosta. Kad smo snimali onu scenu gde ja vozim motor sa onim eksplozivom, pitala me asistentkinja režije Ema, pozdrav za Emu, kao jel znaš da voziš motor? Ja sam naravno rekao, mislim, pošto nas je moj profesor učio da ne smeš da kažeš ne znam, nego sve i što ne znaš, znam, pa naučit ćeš do tada. Ja sam rekao, normalno, da znam i podmornicu ako treba. I onda je došao taj dan snimanja, nešto je padala kiša, ja sam probao malo taj motor, naučio sam to za 10 minuta. I onda sam preko onog šljunka bio mokro i samo sam, wow. I pao sam i motor pao preko mene i kao, jel mogu da ti ostanem kratak 10 din? Pa možeš, brate, ajde. Zašto je mali Mišić veći od velikog Mišića? Pa tako, da bi bilo smešno. Vlada i ja se nismo poznavali lično, ali smo se odmah skapirali i to je bilo baš ono, dopunjavali smo se u svakoj sceni, igrali smo jedan za drugog i mislim da se to videlo na ekranu. Jel boleo šamar? Koji tačno, pošto sam ih dobio baš mnogo. Neki čak nisu ušli u seriju, znači džabe su me bili. Ali ispao mi je, super mi je šamar onaj kad trojpec šamara mene i Vladu u školskom dvorištu. Inače, to nije bilo dogovorano i da jeste, mislim da nikad ne bismo uspeli da snimimo tako. Ono kad nas stresne pa nam se glave sudrde. Kakvo je ovo bilo iskustvo za tebe, zanimljiva uloga? Pa da, ovo je bilo toliko daleko od mene, nikad u životu nisam igrao kriminalca, ali Boban je to sve odlično napisao. Imali smo probe 3 meseca, tako da mi je ovo bilo jedno predivno iskustvo. Pa oko toga što je on glupa, ja sam pametan. Top si, volim seriju Klan, ali ti si poseban glumac. Hvala ti puno. Ljudi, mnogo hvala. Evo, bilo je ovde puno komentara, ja sam pročitao neke. Hvala vam što gledate, hvala vam što pratite, hvala vam što pitate, što komentarišete. Ja se nadam da se gledamo u sledećoj sezoni.